Živela vojska Srbije! Živela! Živela Srbija! Živela! Pre 77 godina srpski narod je još jednom bio na pravoj strani sveta. I tih 77 godina je prekratko vreme da bismo zaboravili ko je šta radio, ko je bio agresor, ko je branio svoju zemlju. Nema izmeštanja krivice i nema izjednačavanja svih koji su bili u ratovima. Nisu svi žrtve ratova. Nevine beogradske žrtve, stradalnici tog 6. aprila, zaslužuju da ih se sećamo, zaslužuju da ih poštujemo, zaslužuju da želimo da sačuvamo uspomenu na njihov život i na njihovu smrt. A oni koji su ih ubijali pre 77 godina ne mogu da očekuju da ćemo reći da su svi bili žrtve rata i da je sve to zapravo isto i da je sve to jedna velika tragedija. Srpski narod je preživao svoju strašnu tragediju, ali zato što je bio okrenut vrednostima slobode i zato što nikad u svojoj istoriji nije dao pogrešan odgovor na pitanje na kojoj strani sveta. Tamo gde je srpski narod, tamo je sloboda. Tako je bilo onda, tako je danas i tako će biti zauvek. Naša država i naš narod će uvek baštiniti antifašističke tradicije i svako ko sumnja u to, neka bude siguran da ne bi bilo ni sveta, ni Evrope, koje želimo da budemo, a da nije bilo antifašističke borbe našeg naroda. Mi smo se u Evropu upisali pre 77 godina, a iz nje su se ispisivali oni koji su bombardovali Beograd.